Novu opremu namenjenu poslovanju mikro, malih i srednjih preduzeća moguće je dobiti besplatno ako se izradi dobar biznis plan i aplicira kod Regionalne razvojne agencije Jug. U toku su prijave za nekoliko programa koji su namenjeni poboljšanju poslovanja. Pored nove opreme, programi nude i posetu internacionalnim sajmovima, kao i unapređenje digitalne transformacije, odnosno uvođenje novih tehnologija u sistem poslovanja. Za programe gde se tiče nabavka opreme, misli se na preduzeće koja već postoje, ne na start-upove, ako na to mislite. A kad su u pitanju delatnosti, usluge se negde manje sada podržavaju, više su bazirane ovi programi na podršku proizvodnje, delatnosti proizvodnje i prerade. Kad je u pitanju digitalizacija, odnosno ovaj transfer digitalnih tih inovacija, da kažem, i unapređenja tehnoloških procesa, nemamo ograničenja u smislu delatnosti, zato što su sve industrije obuhvaćene, zato što je svaka industrija i neophodno napređenje u tom smislu tehnološkog razvoja. Prezentacija programa privukla i one koji su ih već koristili, a žele i dalje da se unapređuju. Moje iskustvo, pošto preko moje agencije su dosta firme ostvarile kredita kod Fonda za razvoj i razvojne agencije koja je davala subvencije za pogotovo početnike. Ona sredstva koje su zadnje dve godine davale razvojna agencija, negde oko milion dinara subvencije, za početnike je bila jako dobro. Dobijena sredstva veoma znače preduzetnicima, kaže Virijevićeva. Mnogo njih aplicira po nekoliko puta. Pa jako znači, zato što naravno svakom privrednom subjektu, bilo da je na početku svog poslovanja ili da je već u nekom razvoju, prekretnici ili unapređenju svog poslovanja, je neophodna pomoć i podrška, pa i u ovom delu gde se jednim delom jer subvencioniše ili finansira kroz neke druge institucije ili kroz kredite koji su sa jako povoljnim uslovima i mogu da kažem i ne samo uz pomoć programa koje mi promovišemo, već i uz našu podršku, a to mislim na zaposlenim regionalnim razvojnim agencijama gde mi naravno dajemo podršku oko popunjavanja te konkursne dokumentacije, znači izrade biznis planova. Evropska mreža preduzetništva također je uključena u programe jer i oni nude bespovratna sredstva. Kažu da su upravo oni najveća platforma za podršku malih i srednjih preduzeća. Evropska unija je odavno prepoznala značaj malih i srednjih preduzeća kao jednog od promotora privrednog razvoja i od pre, slobodno mogu reći, 20 godina ovakva mreža postoji u svim zemljama Evropske unije, a od pre 10 godina i u Srbiji. U Regionalnoj razvojnoj agenciji Jug kažu da je interesovanje za njihove programe veliko i da se svake godine povećava.